Na član 32. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite, koleginice Radeta. Član 32. je pretposlednji i govori o tome da odredbe ovog zakona, članovi 3. i 25. će se primenjivati od 1. januara 2021. godine. I mi, pravo da vam kažem, ne razumemo potrebu da se zakon donosi sada po hitnom postupku. Još se ovde kaže, a hitni postupak je iz razloga što bi nedonošenje zakona po hitnom postupku moglo da prouzrokuje štetne posledice po rad Agencije za privredne registre. A ovaj član 32 koji govori o članovima 3 i 25 zapravo su članovi koji regulišu registre. On neće stupiti na snagu do 1. januara 2021. godine i ovo je opšta papazjanija. Mi bismo mogli i da shvatimo i da prihvatimo čak da se ovakav član bude sastavni deo zakona koji se donosi prvi put, koji se donosi u celini. Ali ako se ide na izmene zakona, onda upisivati ona ovako nešto za nas je loše rešenje i nije pravnički pre svega dobro rešenje i zato smo mi predložili da se briše ovaj član 32, a kad budemo govorili doći će već ministri sa predlozima kompletnih zakona, pa ćemo onda nadamo se da ćete ispuniti ono što ste obećali, da ćemo od neke već sledeće sednice imati stvarno demokratsku raspravu počev od dnevnog reda. Da nećemo u dnevnom redu imati 15, 17 ili više tačaka kao jednu tačku. Da bismo mogli zaista razgovarati o svakoj tački dnevnog reda. Mi ovde imamo ministra Zorana Đorđevića koji je ovde treći dan koliko sa narodnim poslanicima. Čovek veoma raspoložen da komunicira sa poslanicima, da razmenjujemo stavove, da odgovara na naša pitanja, ali znate, kad vi ovde stavite u okviru jedne tačke 17 tačaka dnevnog reda, kako to može jedan čovek? Ne može, naravno, i mi to potpuno razumemo i nemojte više to da radite ni zbog javnosti, ni zbog ministara koje mi treba, bez obzira što su oni vlada, mi Narodna skupština, mi treba da kao dobri domaćini uvažavamo ministre koji to zaslužuju, naravno, sve ne. Neki od onih koji ne zaslužuju, dobro je što nisu danas bili ovde, bolje po njih, ali čujem da su i Zorana i Rasim, da ih je Vučić poveo u Kinu, nije smeo da ih ostavi u Srbiji, da nešto ne zabrljaju sa ovim šetačima u njegovom odsustvu. Hvala.